Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović i gledate emisiju u komentari. Kao što ste već navikli, govorimo o aktualnim dešavanjima, ali i o predsjedničkim izborima koji nas očekuju uskoro. Moji gosti večera su gospodin Miša Vacić, dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našao. I gospodin Aleksandar Požga, dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo odmah da počnemo od toga, i jedni drugi ste dali podršku predsjedničkom kandidatu Aleksandru Vučiću, aktualnom premijeru, pa bih eto jedan vaš komentar na predsjedničkog kandidata i zašto ste odlučili da date podršku baš njemu. Tačno, kako ste naveli. Odlučio sam se da dam podršku premijeru Aleksandru Vučiću iz razloga što sam uveren višestruko da je to pravi put kojim naša zemlja treba da nastavi da ide. Na prvom mestu bi istakao izuzetno poboljšanu saradnju sa Ruskom Federacijom i uopšte zemljama istočne hemisfere, Indijom, Kinom i sa druge strane vrlo izraženu brigu o nacionalnim interesima Srbije i srpskog naroda uopšte. Banja Luka i Beograd su nikad bliži. Srpski narod konačno ima priliku da i od strane zvaničnog Beograda čuje da se NATO agresija zove NATO agresijom, da se pogrom Oluja koji se dogodio 1995. na Srbima u Krajini od strane zvanične Srbije obeležava na dostojanstven i način na koji nikada pre nije obeležavano. Podižu se spomenici u Kosovskoj Mitrovici, knezu Lazaru, Gračanici i Banjskoj, kralju Milutinu. U toku je priprema za podizanje velikog kompleksnog parka sa spomenicima despotu Stefanu Nemanji, osnivaču srpske države. Tako da podignut spomenik Gavrilu Principu, izražena je dosta jedna solidarna svest prema slobodnim državama i narodima koji su pod udarima kao što smo mi bili 99. Time mislim na humanitarnu pomoć sirijskom narodu po oslobođenju Alepa od snaga ISIS-a. Onda protivljenje pritisku da se uvedu sankcije Ruskoj Federaciji, jačanje naših veza i odnosa sa Ruskom Iako su mnogi Federacijom, sumnjali u to. iako su da mnogi sumnjali u to, pa se eto dogodila i najočiglednija podrška samog predsednika Vladimira Putina i stranke Jedinstvene Rusije Aleksandru Vučiću, što ne može da se zanemari sa stanovišta srpskog nacionalizma, jer ovo što se sada po prvi put isto događa, to je jedno ozbiljno naoružavanje i poboljšanje uopšte naše borbene gotovosti kroz nove tenkove, kroz migove, kroz Da, o tome sistem ćemo Buk, posebno pričati. kroz dogovor o S-300. To je nešto što bi našu zemlju nedvosmisleno učinilo liderom regiona u odbrambenom kontekstu i sve to ne bi moglo bez dobrih odnosa sa Moskvom i Minskom, što je nešto što niko drugi sem Aleksandra Vučića nema, niti uopšte mnogi u svojim programima pominju Rusiju od drugih kandidata. A ne samo to, već i odnos bezviznog režima prema Kinezima, odnos to što su Kinezi uzeli Železaru, što kineski predsednik i premijer su česti radoviđeni gosti u Beogradu i kad se i sretnu premijer Aleksandar Vučić i predsednik Kine u zemlja Baltika ili u Švajcarskoj, on od svih premijera drugih i državnika odabere da baš s njim provede vreme. Tako da vladar jedne trećine stanovništva planete Zemlje pokazuje koliko ceni našu zemlju i lidera naše zemlje. Tako da ako Vladimir Putin i kineski premijer, a evo videli smo danas je upravo vest da je i Donald Trump pisao pismo Aleksandru Vučiću da mu se zahvaljuje na Znači, poboljšanju odnosa jedna SAD-a, apsolutna tako da podrška. kad ima planetarnu podršku, mora ima podršku i svog naroda. Ono što je interesantno, što sam htjela vas da pitam, vi se ne bavite više aktivno politikom, a niste ni član Srpske napredne stranke, ali ćete Tako je. ipak podržati gospodina Tako Aleksandra je. Pa ja Vučića? sam se jedno vreme povukao iz politike i mislim da je to bilo dobro. Evo, sada se vraćam. Tako da, ali je sigurno. Za mene je Aleksandar Vučić najveći favorit na ovim izborima. Moja porodica i ja ćemo glasati za Aleksandra Vučića i ja sam siguran da će on pobediti u prvom krugu. Znači, ne dovodim to više u pitanje. Pogledajte Srbiju. Srbija ima i ovu i onu stranu, istorijski gledano.
imate kosovski boj, setite se onda, imate ustaničku Srbiju, drugi svetski rat, dana, 90. danas. Uvijek ste imali ovu i onu stranu. Ali svaka čast Aleksandru Vučiću kako balansira odnose u regionu između i uopšte u svetu. Pogledajte, Zapad je sve više podeljen. Pitanje Evropske unije se stavlja pod znakom pitanja i ja sam gotovo siguran da je pitanje dana kada će se Evropska unija raspasti. Aleksandar Vučić ima dobre odnose i sa Rusijom. Rusija, vi znate danas, ona je sve jača danas u svetu i veliki deo slobodnog sveta podržava danas Rusiju. To je sjajno. Mi danas kao Srbija nismo u nekoj lagodnoj poziciji i blagostanju. Znači, mi imamo veliki broj zemalja koji nam ne žele dobro iz okruženja. Ne znam zašto to, ali svaka čast njemu koji to pokušava da reši mirnim putem, znači diplomatijom, a ne ide ispod crvene linije koja je dozvoljena. Najlakše je danas izvesti tenkove ući do Prištine. To je najlakše uraditi. Ali pogledajte njega kako on to lepo radi, diplomatski, razgovaramo. Sve ide diplomatijom. Čim se napravljen taj balans da prosto i sa Evropskom unijom su dobri odnosi. Tako je, pa pogledajte. Pa hvala Bogu, pa to jedan političar i treba da ima. Da gradi dobre odnose, da gradi mostove. Mostovi ljude spajaju. Ne zidovi. Ograde i ostalo. Zar nije tako? Pogledajte, i kad imamo problem sa Hrvatskom, on kaže hajde da rešimo razgovor. Sa Bosnom. Hajde stani da vidimo da razgovaramo. Sa Prištinom dole. Imamo problem. Pa nije sada cilj da mi dole izazovemo nerede i ostalo na Kosovu. Znači, Miša to najbolje zna. Miša je bio savjetnik u kancelariji za Kosovo i Metohiju. On zna da dole na jugu Kosova ima više Srba nego na severu Kosova i zna sa kakvim problemima se ti ljudi naši susreću. I koliko bi bili ugroženi radikalizacijom odnosa da se sada izazove bilo kakav incident na severu gde smo mi dominantniji, to bi se odrazilo i naš narod na jugu bi ispašta. Tako da zato je neophodna... Premijer je dobio pohvalu nemačke kancelarke za svoj rad i prosto za, kažem, za pravljanje to jednog jedinstva. Mislim da je postignuta ta prosto ta misija, da je sad postignuto to jedinstvo u čitavom regionu. Pa velika je stvar da dva najveća evropska naroda, ruski i nemački, faktički stanu iza najvećeg naroda na Balkanu, to je srpski. Tako da tom da kažem osovinom se postiže stabilnost i Balkana, a i šire, jer mi možemo da budemo taj most njihovih pregovora i njihovog razumevanja, jer Evropa pod pritiskom odlazeće Hillarine američke administracije je uvela sankcije Rusiji i sama uviđa štetnost, nepogodnost tog poteza i sve su glasni ljudi u samoj Evropskoj uniji koji se protive tome i koji najavljuju promenu toga. Tako da Srbija kao zemlja koja ima dobre odnose i s istokom i zapadom upravo može bude put kojim bi se i odnos same Evrope i Rusije poboljšao, jer Rusija je najveće tržište na svetu. Da, vrlo značajna za ekonomiju Srbije. Vrlo značajna, ne samo Srbije, nego i Evrope. Evropa zavisi od ruskog gasa i pa da, ali mi treba da iskoristimo da budemo ta tačka koja će povezu jedne i druge. Jer imamo specijalan trgovinski sporazum sa Ruskom federacijom, bescarinski, a imamo i SSP sa EU. Tako da naša roba može da ide na istok i na zapad. Da više ne uvozimo luk iz Kine, da ne uvozimo ništa, da mi izvozimo svi. Ja sam ta patriotska priča. Ja znam da je Aleksandar Vučić jedan veliki patriota i rodoljub. Ja to znam. Ja znam da bi on mnogo jače govorio na svojim konferencijama za štampu i ostalo, ali pod lupom jakom ovde neoliberala, koji su, evo da se metaforički izrazim, kao gladne hijene koje bi ga napale. On to sve dobro balansira. I kako ja da ne podržim jednog dobrog političara? Koga da podržim? Jankovića? Vuka Jeremića? Ne znam, Belog? Znači, to je nemoguće. Šta su oni ponudili ovde? Evo, ja pratim. Dobro, ali šta su? Ništa. Ništa. Njihova kampanja je samo da pljujemo mržnje. Pljujemo Aleksandra Vučića, a kada ih pitamo šta biste vi uradili, pa čekaj da dođemo mi na vlast, pa ćemo da pokažemo i da vidimo šta ćemo uraditi. Pa ne može tako, nije ovaj narod lud. Ja vas kao građane Srbije, prosto predsjednički izbori su uvek moment kada se pravi neki presek. Kako vama izgleda Srbija od 2012. pa do danas? Da li vi kao građani ste bolje živeli? Da vam kažem jednu stvar. Nego prethodni godin. Srbija ima veliki problem što od 2000. godine nema kontinuitet vlade. Imali smo česte i stalne izbore. Menja se vlada, dođe ova pa se menja samim tim politika države. Stalno smo imali džumbus. Ništa nije imalo neki kontinuitet. Pogledajte Nemce, kod njih se promeni vlada, oni imaju kontinuitet. Taj, Rus, imaju kontinuitet taj.
Mi nemamo to. Ovi privatizuju ovo, ovi kažu nećemo ovo, ovi daju ovo i sve tako. I imamo jedno stanje opšteg haosa. Hajde sada da pružimo ovoj vladi šansu kontinuiteta. Započeli smo nešto. Pogledajte. Neko kaže, dovozimo strane investicije, male su plate. Pa negde moramo da počnemo. Mi negde moramo da počnemo. Je li bolja mala plata ili ništa? Je li bolje livada ili fabrika na toj livadi? Evo, danas imamo tu fabriku, sutra ćemo imati možda neku bolju sa većim platama. Je li tako? Mora da postoji neki put. Znači, ne može sve iznenada i ne može sve odmah. Niko se nije, da budemo bogati. Znači, hajde sada da gradimo za našu decu. Možda ja odvajam od svojih usta. I Miša, i vi. Da bi moje dete sutra bolje živelo, možda uređenijoj državi, bogatijoj državi. Nemoj da budemo sebični, da gledamo samo nas danas. Pa ni ja ne živim lepo. Svi misle, meni je lako. Ne. I ja imam kredit i kasnim ja sa ratom kredita. Moji roditelji su penzioneri. Žale se na malu penziju. Ja ih pomažem koliko mogu. Znači, nije to sad tako lako. Ali smo, ja se o svojom porodicom rekao, hajde sad, svi mi, za budućnost. Ja bih se, izvini, molim te, nadovezao ovo što je rekao gospodin Požgaj. Mislim da je bitno istaći da taj kontinuitet koji se spominje i gde je navedena Rusija kao primer toga, Vladimir Putin vlada već 17 godina u kontinuitetu. I zato je Rusija i procvetala. Tako je. Mi smo od 2000-te imali ne samo stalne i česte promene vlade, već i vlade sastavljene s konca i konopca, u kojima međusobno ministarstva nisu komunicirala, zato što su bile koalicione vlade da jedna partija s drugom nije imala dobre odnose, nego su bili tu jer su ih spojili strani ambasadori, tako, da bi se kako tako vladalo. Sada po prvi interes. Put imamo da faktički vlada jedna stranka, tako, koja čak teret i odgovornost tog vladanja deli sa svojim koalicionim partnerima, ali zato što je dobrodušna da to podeli zbog građana Srbije, da bi se, kako je rekao Vučić za Dačića, kaže, on je odličan tehnokrata, tehnolog vladanja. Znači, nije isto kada imaš koaliciju koja je sastavljena iz razloga samo da bi ostali na vlasti, i toga kada faktički narod stoji iza jednog čoveka, jedne stranke, i onda on uključi još nekog, da bi se prosto videlo iz više uglova, sagledalo. I zato mislim da je vrlo bitno da ta slika koja postoji u Rusiji, gde Putin ima podršku 70% građana Rusije, se prenese faktički u Srbiju, gde i ovde imamo sada konačno posle Tita, da po prvi put narod u tako velikom broju staje iza jednog čoveka i prepoznaje snagu ne samo snagu, već viziju u tom čoveku, jer inače ga ne bi s takim oduševljenjem u tom broju tako podržavali. Čini se da je sad dobro shvatili ljudi one nepopularne mere sa smanjenjem plate, tako je, plate ali, i penzija. To je sve nas zahvatilo, kao, i mene, i vas. I Mišu, i moju porodicu. Čini se su penzioneri stvari to najbolje razumeli. Jer su posle toga ljudi samo dali još veću podršku. Jer su prvi put se suočili sa čovjekom koji je rekao, e sad će uradi nešto što neće biti fizičko-materijalno dobro trenutno po vas, ali će dugoročno biti dobro po vašu decu i budućnost ove zemlje. I onda su ljudi koji su generacije, koje su gradile ovu zemlju na radnim akcijama i ugrađivali sebe u nju, rekli, dobro, nije mi problem da mi se i smanji plata, ako je to investiranje u sigurniju budućnost. Za razliku od onog perioda kada su te fabrike i preduzeća koje su naši očevi i dedovi gradili na radnim akcijama i stvarali u tim periodima izgradnje zemlje, bukvalno zbrisani za 12 godina. Pre 2012. se sjećamo, oni katanaca na tako, pljačkaške privatizacije koje su rasprodale Srbiju i stavili je u dužničko ropstvo, gde sad to vaše pitanje kada se bolje živi. Sada se i dalje ne živi dovoljno dobro iz razloga što smo toliko... Ali prosto je bolje, osjećate da je bolje. Jeste bolje, ali poenta je, ne može za noć da bude bolje. Tako. Nego razlog kako nam je sada je u periodu od 12 godina. 12 godina kada vas neko pljačka i zadužuje, ne možete vi u jednoj noći da postanete Švajcarska. Nego je potrebno još samo odricanja i strpljenja
da bi se popunila rupa, jer kad prvo popunjaš rupu da bi došao na nulu, e onda od te nule ulaziš u plus. Ovdje se prosto i nameće pitanje korupcije. Vi ste predali podršku i predsjedniku kandidatu Aleksandru Vučiću, ali i Putinu u borbi protiv korupcije. To je negde nešto što njih dvojicu prosto vezuje. Tako. Da. Ista borba koja je urodila plod. Jeste, i Bogu hvala da je tako. Tako da meni se sviđa to kako Aleksandar Vučić radi. I da samo jednu stvar kažem. Meni kaže, ja sam prije zbog SNS-a ostao bez posla. Ali ja danas podržavam Aleksandra Vučića. To nema nikakve veze s tim. Znači, ja sam isto prihvatio tu meru da se odricanja zarad budućnosti bolje. Aleksandar Vučić ima tu viziju, ima taj plan, ja to vidim. Znači, vidi se jasno. Otvaraju se fabrike, dešava mere štenje ovde popunjavamo ovo, dešava se nešto, radimo puteve, autoputevi su važna stvar. Imamo do tako je osnov svega. Infrastruktura je osnov svega. Ovde u Vojvodini. Tako je. Tako da ja kao čovjek i moja porodica njega podržavamo apsolutno i vjerujemo u njegovu pobjedu sada u nedjelju u prvom krugu. Evo, ja bih vrlo je bitno bude u prvom krugu. Tako znači je. Da ljudi ne kažu pobijedit će sigurno, pa će ja glasiti u drugom krugu kad bude odlučujući, ne, odlučujući je prvi krug. Tako je. Odlučujući je prvi krug jer drugi krug bi oni pravili da je referendum, da bi se svi ostali onda ujedinili. Protiv jednog, mislim što se faktički već sad događa u kampanji, e zato narod treba da ih pobedi. Tako. Sada pričamo o kampanji, premijer ne gubi vrijeme, prosto on otvara fabrike i ako je, kažem, ima obavezu da bude i na mitinzima, ali to nailazi na vrlo negativan stav opozicije, znači ne postoji tu ništa što bi moglo da bude pozitivno za njih, bez obzira što tiče svih nas. Pa nije u pitanju opozicija i pozicija, i oni su građani Srbije. I šta god onda uradi, oni će reći to je populizam, to je izmržnje prema njihove, prema njemu, tako da su oni slepi pred očima, ali ja bih istakao par stvari koje nisu samo otvaranje fabrika o čemu svi pričaju, već po prvi put je u svim osnovnim i srednjim školama bio obavezan čas 17. marta o progromu Srba na Kosovu i Metohiji 2004. To je isto uradila vlada Aleksandra Vučića. Zatim, po prvi put su deca palih boraca dobili besplatno školstvo, visoko školstvo na fakultetima. To je isto uradilo. Znači, to su neke nacionalističke, patriotske stvari o kojima se toliko ne priča u kampanjama, koje su stvarno nešto u što sam ja ubeđen da ni jedan drugi kandidat ne bi uradio, jer prvo su imali 12 godina da to urade, pa nisu uradili. Da. Samo da se metaforički izrazim za to. Sve što imamo od opozicije jeste mržnja. Mržnja je neki odraz njihove nemoći. Da vam dam metaforički primjer. Ja sam, na primjer, Aleksandar Vučić. Došao sam kao premijer ovdje i uzmem popijem čašu vode. I nastavim. I sutra vidite, sram ga bilo, popio čašu vode u studiju. To je bukvalno to. Znači, sve što znaju jeste da mrze. Znači, i da vređe. Ništa drugo. Ja nisam video da oni kažu... Otvorili smo ovdje fabriku, zaposlili smo 100 ljudi. Ja nisam vidio da su oni izašli sa nekim planom njihovim da kažu ne, mogli smo 110 ljudi da je uradio ovako. Ne, da. To nemate. Oni su obećali 200.000 radnih mjeseca svojevremeno, 300.000 ljudi ili 400.000. To je najgora vlada koju ja pamtim. Da vam kažem. Od pljački u privatizacijama do otpuštanja, do partijskog maltretiranja, do svega. Znači, to je i uopšte za Srbiju je bila najgora vlada u diplomatskim odnosima što se tada radi. Nismo znali ništa se radi. Pa, to je, da. Postala kancelarija čuvena u Briselu, a mi nismo znali zapravo. Tako je, znači, samo sam to hteo da budemo jasni šta opozicija radi. Ona svaki potez njegov vređa, šalje uvrede i da je to loše. A ne vidim da nude rešenje. Znači, ja bih njih poštovao kad bih sa njihove strane video da oni daju plan i rešenje. Bolje. Oni ponovo pričaju, kad govorimo o opoziciji, ponovo pričaju o socijalnom programu, a evo sad rekao 200.000 radnih mjesta, obećano 300.000 ljudi je otpušteno, znači ponovo baziraju na istoj stvari svoj program. Ali oni mogu da obećavaju 500.000 radnih mjesta, činjenica je da su napravljena 130.000 radnih mjesta. Znači ima nešto je urađeno, a nešto što se obeća, znači čovjek može obeća šta god. Ja bi podsjetio pored radnih mesta, jer opet o tome svi pričaju, stvari o kojima ljudi ne pričaju. Spomenik ruskom caru je podignut. Onda kada je podignut spomenik Gavrilu Principu, koji je za nas heroj, a za jedan deo sveta nije heroj, Aleksandar Vučić je postrojio celu vladu Srbije i počasnu gardu, vojske, i odata je počast. To je bio i Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske. To su vrlo bitne stvari za našu istoriju, tradiciju i ljude kojima je stalo
do toga da, da zvanični Beograd sa najvišim funkcionerima oda najvišu počast srpskom heroju, a ne kako ga neki smatraju teroristom Gavrilom Principom. Onda, isto tako, vojna parada koja je bila u periodu kada je Putin bio tu za dan oslobođenja Beograda je stvar koja je, zadnji put smo takvu vojnu paradu imali za vreme Tita. Tako da, to su stvari koje nedvosmisleno ukazuju na vraćanje nacionalnog ponosa i dostojanstva. Jer, okej, svi ljudi treba da rade, ali ja mislim da treba da idu i pognute glave i da budu ponosni što su Srbi, ne samo kad naši sportisti osvajaju dobre rezultate, nego kada ih njihovi političari učine nacionalno ponosnim, izgrađujući to dostojanstvo koje je od 5. oktobra bilo satirano, ali sistematski je bilo da ako si tako Srbin da se stidiš zbog, ne znam, tako izmišljenih nekih ratnih zločina, tako zbog tereta nekakvog izmišljenog genocida i svega toga. Sada se zapravo na opcu tužuju. Na najpristojniji način vraća. Znači, obeležavanje svih ti... Evo, sad je bilo za Toplički ustanak. To su govori gde svako se naježi, svakome zaigra kako srce u Prokuplju za stogodišnicu Topličkog ustanka. Isto kada je bilo u Grdeličkoj klisuri za obeležavanje početka NATO agresije. Da. Ne, ali Aleksandar Vučić je veliki patriota i rodoljub, i ja sam u to siguran. I s tog razloga ga jako podržavam. Ali da samo jedan osvrt na opoziciju ovu. Dakle, oni zaboravljaju, ja ne znam da li oni zaboravljaju da su oni bili u vlasti svi. Pogledajte, Sašu Jankovića podržava isti ti ljudi koji su bili od 5. oktobra do juče na vlasti. Znači, Vuka Jeremića podržavaju isti ti ljudi i sam Vuk Jeremić je bio u vladi. Isti ti ljudi su i njegovi su bili u vlasti. Da, ja ne znam da li oni misle da ovaj narod ne zna ili je zaboravio da su oni bili na vlasti. Kakva obećanja? Tada ste obećali nešto, niste uradili i sad ponovo obećavate. Pa ko da vam veruje? Ja vam prvi ne verujem. Mene? Da, ja vam prvi ne verujem. Sada imamo rezultate, dakle, sve crno na belo, 32,9 je bila nezaposlena, sad je 15,2. Tako je, brojevi ne mogu da lažu. Brojevi ne lažu. Znači, možemo da kažemo u kafani, evo ovo, ono, tako je, kako je, pa sad... Brojevi ne lažu. Brojevi su tačni, jasni, precizni. Vi često pričate sa građanima. Šta građani tako kažu? Stalno ste u kontaktu sa njima. Jesam, da. Imam često komunikaciju, komuniciram i preko društvenih mreža, komuniciram i ovako kada sam u marketu, na ulici, na pijaci. Ja volim da se šetam, volim da se družim s ljudima. Ja volim ljude jednostavno i tako znači, volim da razgovaram. Pošto gospodin Vasić tako kaže je. Da vas da, vole da, žene. Pa volim. Bogu hvala da je tako. Bogu kaže, hvala da je tako. Ja ga vole žene nego muškarci. Bogu hvala da je tako. A šta da kažu? Ljudi su... Polako se vraća dostojanstvo, vidim, polako se vraća osmeh u narod. Vraćamo naše prave vrednosti, da se više ne stidimo što smo Srbin, kao što je to sistematski urušavano bilo od 5. oktobra kroz nevladine organizacije, kroz strane ambasade. To je bilo jedna antisrpska kampanja. Tako je, pa to je nevjerovatno nešto. Pa to je nevjerovatno nešto. Mene Vuka Jeremić, ja moram da vas pitam, on nikada nije obišao nešto Kosovo i šapom klavama tamo, a sada često to spominje. Pa, sliko se sad. Sad se sliko, na početku kampanje. U Pećkoj patrijaršiji, ali lako ćemo se vratiti o Vuku, nego bi, kad se priča o rezultatima, isto konkretni rezultati, a koji se toliko ne pominju, to je pobjeda u UNESCO, koja je očigledan rezultat ove vlade. Da lažna Republika Kosovo ne bude tamo priznata, to je pobjeda da NATO je odbio podršku formiranju vojske Kosova, to je onda je pobjeda da je odbijena inicijativa Bosne i Hercegovine za ponovnom tužbom za agresiju i genocid. To je takođe pobjeda velika. Znači, imamo puno pobjeda na diplomatskom nivou, koje su onako prihvaćene vrlo skromno. A neko bi se time kitio, mada neko ne može ni da ih učini, jer ih nisu učinili. Mi smo bili ponižavani. Tako je. Srpska napredna stranka i premijer vraćaju u zemlju prošlost. Uopšte nije istina. Uopšte nije istina. To su... Možda vraćaju u prošlost, ali prošlost perioda Titovog vladanja, o kojem lično ne mislim ništa dobro, vezan za srpski nacionalni identitet, ali u kontekstu državničkog odnosa i diplomatije, da, u tu prošlost nas vraćaju, jer smo uvaženi od zapada i od istoka, jer sada smo sa dovoljnim kredibilitetom da kada Hrvati hoće nešto divljaju i zatvore na granicu, onda Nemačka, koja je glavni tutor tih Hrvata, im zavrne uvo na molbu zvaničnog Beograda i Hrvati se povuku. Znači, to je jedna pobjeda ove vlade. Gde mi nismo odgovorili kontramerama, već su oni morali da se povuku, jer je naš lobby bio jači u Nemačkoj, a to je zahvaljujući odnosu
Aleksandra Vučića sa kancelarkom Merkel. Takođe je isto vrlo bitno to da po prvi put imamo da naš državni vrh je prihvaćen istovremeno i u zemljama, da kažem, tog trećeg sveta, ne samo istok i zapad, već vrlo dobronamerni odnosi se razvijaju u zemljama, kažem, koje ne pripadaju ta dva bloka i sa njima se ostvaruje odlična saradnja, što je nešto što, kažem, opet može da se pravi paralela iz doba nesvrstanih. I, tako da stvarno se otvaramo ka svetu, a ne bi svet bez veze, ne znam, Japan nam toliko poklona čini, Izrael, razne afričke države, utiču u toj diplomatskoj borbi da se podigne naš rejting. Ovako sam, Aleksandar Vučić, jedno je sigurno, vratio je dostojanstvo Srbiji i srpskom narodu, da se razumemo u svetu. To je sigurno. I polako postavlja Srbiju na pravo mesto u svetskim odnosima. On ima odlične odnose, kao što vidite, i sa Briselom, i sa Berlinom, i sa Vašingtonom, i sa Moskvom, i sa Pekingom. Da se odmah razumemo. Mi smo imali vlade gde smo imali samo jedne dobre odnose. Tamo. A nemamo ovamo. Znači, nije dobro. Mostovi su ključ. Svaka mu čast na tome. I onda ne čudi što je 650 javnih ličnosti podržano. Naravno. Evo, pogledaj. Sad ću samo da radim jednu paralelu, ako mi dozvoljavate. Saša Janković ima apel 100 ličnosti. Pogledajte ko su te 100 ličnosti. To su sve nevladine organizacije koje su na finansijskim spiskovima, odnosno plaćenim spiskovima američke ambasade, britanske ambasade, Soroša i ostalih. Imate glumce, koji je glumce? Đuričko koji je glumio u filmu Srbina kao negativca. Da li je to dozvoljeno? Za mene kao Srbina ne. Ne postoji taj novac za koga Srbin treba da ode da glumi u filmu negativnu ličnost. Zašto? Za sliku s Anđelinom Jolie? Ma nemojte, molim vas. Taj čovjek podržava. Koga podržava? Vlado Georgijev. Vlado Georgijev, strani državljanin. Pa što ne ode u Crnu Goru pa nešto kaže? Nego došao ovde pa govori protiv Srbije, srpske vlade i Vučića. I danas gledam njega okačio. Samo sam ovo okačio. Vlada Georgijev danas kaže normalna Srbija dolazi danas u 18 časova na trg. Pa da li ste vi normalni? Pa šta sam ja danas nenormalan što nisam otišao? Da li je moja majka nenormalna što nije otišla? Ja ne znam zašto dele Srbiju. Tako, ja to ne mogu da shvatim. Nikada u životu ne mogu. Skupo Saša Jankovića su bili neki glumci koji su podržavali premijera. Zašto? Pogledajte, kod Saša Jankovića nemate ni jednog akademika. Nemate ni jednog profesora fakulteta političkih nauka. Nemate ni jednog uglednog privrednika. Pogledajte kod Aleksandra Vučića. Koliko akademika, koliko profesora, koliko ostvarenih sportista priznatih u svetu, osvajača zlatnih medalja. Znači, moramo da razlikujemo te stvari. Krug dvojke i elitu. Elitu i kvazi-elitu. Pustimo mi Bojanu Maljević koja sebe zove elitom. Koja da primjer, napiše na društvenoj mreži došlo je tako vrijeme da iz grada treba da se ode na selo. Ja ju napišem, Bojana, pokažite na ličnom primjeru. I ona mene blokira. To je elita to koja bi šamarala vešala. Nije loše, ali ako jako od vas i naroda tražim nešto da uradite. Kažem, dobro je, ja moram da pokažem na ličnom primjeru. I da odem i da vi vidite da sam ja otišao, kažu, aha, to je dobro, on je otišao, idem i ja. A ne ovako kao iz kafića na Dorćolu, pijem kafu kao i savjetujem ljude šta da radite. Nemojte, molim vas, to je neozbiljno. Kažem, komentarišem podršku tim opozicionim liderima. Kako je rekao premijer, agresivna manjina, maltretira prosto jednu pristojnu većinu i stvarno smo u takvoj situaciji. To je situacija koju smo imali u Americi, gde su ti ultra liberalni ekstremisti govorili kako je Trump seksista, rasista, homofob, mrzitelj, iako ni Trump, ni jedan Trumpov pristalica nikad nije učinio ni jedan, ne znam, fizički napad ili neko agresivno ponašanje, a ti liberali koji se zaklanju iza pojmova demokratije i tolerantnosti su palili ulice Njujorka, uopšte gradove Amerike, divljali, lomili izloge i to je preslikan odnos. Ovde oni koji sebe nazivaju tim nevladinim organizacijama, civilnim sektorom, liberalnim elitama, po Twitteru pišu da bi šamarali za vrat, vešali, besili, da će oni u slučaju krađe, pošto oni su već proglasili da će izbori biti pokradeni, na silu doći
na vlast, tako da svakome je jasno da je to, to jedna zamena. Mi smo imali vrlo ružne vetire za ovu kampanju, napadi da, da. Po tribinama, videli smo kad je... Da, pa to je najočigledniji primer gde je ta jedna ekstremistička organizacija JIHR upala nepozvana na tribinu u Beškoj, gde je govorio srpski junak general Šljivančanin i ponašala se, najmanje reći, nepristojno. Znači, ponašala se napadački, huliganski. Ponašala se huliganski i onda uzela domaćina, optužila za nasilje. Pa, to je taka zamena teza da je to neverovatno. Znači, ako se zalažeš za toleranciju, tako, ne možeš da, i slobodu govora, da vršiš zabranu bilo čega. Gospodin Šljivančanin je odslužio svoju kaznu. On ima sva politička i lična ljudska prava. Znači, on može slobodno da govori. Aleksandar Vučić vraća dostojanstvo našim herojima, našim vojnicima, da se razumemo. Znači, ja sam siguran u to i vidim da to radi. Koje su ovi pogledajte vladu od 5. oktobra. Šta je uradila? Isporučila je našeg predsednika. Gospodin Šljivančanin je na premijer i tada dao podršku. Tako je. Šta sam ja već rekao? Da je on veliki rodoljub, patriota, evo meni, ja sam se naježio. Ja to volim kod njega. I kako da ne podržim jednog patriotu i čovjeka kao što je Aleksandar Vučić koji želi dobro Srbiji? Po, zar ne, vlada od 5. oktobra što je uradila? Isporučili smo predsednika Republike. To se ne radi nigde. To se ne radi nigde. Isporučili smo generale. Isporučili smo ostale vojnike. Ja to moj otac koji je ratovao za Srbiju, dole na Kosovu i u Bosni kao policajac, ne može da oprosti. I nikada neće. Niti ja to od njega ne tražim. A sada imamo situaciju da Hag traži troje radikala. Tako i Aleksandar Vučić kaže, zašto ih tražite? Pa vi ste pustili Šešelja. I sad tražite ove ljude zbog povrede suđa. Srbija je dovoljno danas jaka i dostojanstvena. Kaže, nećemo. To je on vratio. Da može da kaže Haškom tribunalu ne. Kad dođete u tu situaciju, kad možete da kažete ne... Da je bilo ko drugi na vlasti, radikali bi bili u Hagu. Tako je. I onda nećete prosto tolika podrška. I samo, kad smo sve dotakli ovoga... Za Sašu Jankovića. Ja pratim rad Borisa Malagurskog i gledao sam njegov film Težinu lanaca i prvi, drugi, treći deo. Odličan film. Odličan. Pohvale, sve. Šta on kaže? Njegov zaključak za Sašu Jankovića. Kaže ovako, citirat ću ga. Shvatio sam. Saša Janković i njegova priča o demokratiji, dijalogu i jednakosti je samo dimna zavesa. Oni grade jednoumlje i sektu istomišljenika. Toliko. Kraj priče. Posjetimo se, kada već pominjamo gospodina Sašu Jankovića, i htjela sam i da vas pitam, on je jedna vrlo ovako kontroverzna ličnost. Tako je. Su afere, ima burnu prošlost. Ima burnu prošlost. Njegovu funkciju zaštitnika građana. Tako je. Što je malo apsurdno. Da li ste se vi osjećali zaštićeno u zemlji gde Saša Janković bi zaštitnika građana? Da vam isto kažem, Bogu hvala, nisam ni tražio zaštitu. Tako da nisam bio ugrožen i Bogu hvala, niti je imala razloga država da me ugrozi. I čudo da nismo čuli izveštaje uopšte. Ali to da vam kažem, to je čovjek burne prošlosti. U Loznici najbolje znaju ko je on. Pogledat ćemo rezultate iz Loznice pa ćete vidjeti sami. To sa tim stanom, sa pištoljem, sa barutom na rukama. Ja, šta da vam kažem, neka narod prosudi sam. Ja sam, to javnost dobro zna, neko ko sam... Imate specijalni stav ovako. Da, bio vrlo progonjen od strane prethodnog režima na osnovu moje političke borbe, zato što se nisam slagao sa izdajom nacionalnih interesa koji je DS-ov režim i Boris Tadić kao diktator tada vršio, i režim je napakao par izmišljenih krivičnih dela. Saša Janković, koji je tada bio zaštitnik građana, ni na koji način me nije zaštitio kao građanina. Takođe, u trenutku 2010. kada je pomahnitali režim Borisa Tadića uhapsio na više stotina srpskih rodoljuba omladinaca zbog protivljanja gej paradi, mi smo tražili, pošto ogroman broj, kažem, više stotina mladih je bilo uhapšeno, mi smo tražili pomoć za te ljude, upućivali roditelje te dece kod Saše Jankovića da se stručno... On je sve izignorisao, a onda smo vremenom saznali da svaki vid represije režima DS-a prema građanima u bilo kom obliku nikada nije reagovao.
Nikada nije reagovao. Znači, on je zaštitnik građana... Zapitajte se. Onih koje je ono da bere, a ne svih građana. Evo i u kampanji deli ljude na prve i drugi red. Da. Evo, pogledajte. To je nezamislivo. To je neverovatno. Šta mislite da je slučajno što je DS i Dragan Šutanovac podržao Jankovića? Pa ništa nije slučajno. Ja sam davno prestao da verujem u slučajnosti da se nešto desilo, eto, tek tako. Da, DS je i na ranijim jednim izborima imao da su javno rekli ovde su građani prvog reda kad se obraćali svojim pristalicama. Znači, onda svi ostali koji nisu deo njihove kampanje su drugi red. Tako, jer sam ja manje dobar čovjek što danas nisam na koncertu Vlade Georgijeva. Izgleda da po njima jesam. Po njima jesi. Po njima jesam, a nije dobro kada delimo ljude. Za mene su svi ljudi isti. I to niko drugi ne radi osim njih. Tako. Niko drugi ne radi osim njih. Niko njemu nije zabranio prosto da ima koncert. Ne, pa ne znam čovjek. Pa neću komentarisati uopšte negativno. On, ja mislim da je kao strani državljanin treba da se bavi Crnom Gorom, ne treba Srbijom. Srbija i Aleksandar Vučić je tu pokazao jedan veliku toleranciju prema svima i visok stepen demokratije. On je dozvolio svima da ovde govore šta misle. Šta mislite da u Crnoj Gori može da kaže to? Cenzura medija, u stvari mediji u Srbiji nisu naklonjeni vladi. To je najveći, znate šta, 100 puta. Državni mediji nisu naklonjeni vladi. Mene je sramota kao građanina kad gledam RTS i ono što se naziva javnim servisom građana Srbije, odnos kakav imaju prema svojoj državi. Pošto sad može svako svašta da priča, tako si nije bilo, recimo, kada kako je Srpska stranka bila u opoziciji, niste mogli da čujete nigde jedan realan izveštaj, sve su prošli, prekrajali, prosto je montirali. Prošli susret Vladimira Putina i Aleksandra Vučića, ovaj sada je bio 10. po redu, što nije imao ni jedan drugi vodeći političar iz bilo koje partije, bilo koje vlade. Znači, 10. njihov susret. E, kad se 9. dešavao, RTS je tu vest stavio kao 4. tek. A prva je bila analiza nekog hrvatskog analitičara o, ne znam, ekonomskoj situaciji u Srbiji, koja je naravno bila negativna po našu zemlju. A nevjerovatno. Znači, 4. vest je susret sa jednom od prvih dvoje najmoćnijih ljudi na svijetu. Ako ne najmoćnijih. Da, u državnoj televiziji. Jedna, tako je. Znači, trenutno. Pogledajte šta se sada ovdje dešava. Imate napade na premijerovu porodicu. Kako ne? To je nevjerovatno. To se nikada nije razilo. To je nevjerovatno. A dozvolite da vetar odu tako. U odnosima, čak kod ljudi, da kažem, iz onog mangupskog sveta kriminalnog miljeja, postoji čast da se ne dira porodica. A kamoli kod ljudi koji hoće da vode državu. A oni upravo krše sve skrupule i ponašaju se bezobzirno prema protivniku kojeg trebaš poštovati i uvažavati. Da. Šta bi onda radili s ostalim građanima kad to rade svojim političkim protivnicima i neistomišljenicima? A znamo šta bi radili. Hapsili, progonili i uveli bi jedan totalitaran sistem koji bi bio nezamisliv. Tako da je ovo glasanje za slobodu građana Srbije. Jer u suprotnom bi se dogodilo, ali srećno se neće dogoditi, ali neće se dogoditi zato što ćemo svi izaći, ali kažem hipotetički, u suprotnom bi se dogodilo nešto poput iz Orvelovog onog književnog dela 1984. gde je potpuna kontrola života ljudi i ko ne misli kao oni, znači napravili bi novo govor, kao u knjizi, što su i krenuli sa ovim da se reči poslanica, ono što patrijarh da za Božić, onda ne znam, trenerka ili sutkinja, borkinja i razne druge stvari koje narušavaju srpski govor kakav je bio od vajkada. Tako da oni bi nasiljem sprečavali svaki vid drugačijeg mišljenja. Dok u ovom sada režimu oni imaju punu slobodu, pa čak i da vređaju porodicu. Tako je. A znate zašto to? Da vam kažem jednu stvar. Ja Aleksandra Vučića i njegovu porodicu ne poznajem, da se odmah razumijem. Ali vidim šta je. Znate kako? Oni kad osete da čovjeka boli, on sigurno voli mnogo svoju porodicu, voli svog brata, što je normalno. Ja imam rođenog brata i volim ga, volim majku, porodicu volim najviše na svetu. Ja mogu samo da zamislim kako je njemu, čovjeku, kada mu vređaju brata, dete i porodicu. To je nezamislivo. Oni znaju da to boli i to rade konstantno. Znate kako, 100 puta izgovorena laž je istina negde. I sada kad vi puštate po gradu neke ružne priče o nekome, to neki ljudi se zapitaju, možda je to istina.
Ja sam siguran da te laži koje idu o porodici Aleksandra Vučića su apsolutna laž i neistina. Kako znači, oni imaju porodice, jedan... Oni su bili, recimo, šampioni nepotizma. Oni su čak svoje porodice zapošljavali. Sve svoje su gurnuli. Tako je, pa svuda. Ma, da. Pa nije mogao da im kaže, nije imao gde da im kaže. Ko da kaže? Držali su potpunu cenzuru. Oni da kažem, Srpska napredna stranka nije upućivala tako oni govore. Na njihov račun, bez obzira na sve to. Pa postoji državnoj vlasti govore iz ogledala sebe. I onda zato kažu cenzura je, zabrana medija, zato što su oni to tako držali. To sada nije, jer se najbolje može videti po onoj izložbi koja je održana. A ono je gnusno. Svako ko je iole čovek, bez obzira na politički stav, morao je da ga zaboli stomak kad uđe i vidi šta se sve piše o porodici. A zašto se to radi? Zato što nemaju dokaz. Oni da imaju jedan dokaz. Tako je. Otrčali bi kod svojih zapadnih ambasadora i tamo bi sa tim mahali dok ih noge drže na zemlji. To je jer sve nema dokaza, onda prave priču. Prave sve te izmišljotine koje se čuju po gradu, po kuloarima, da bi izvršili kriminalizaciju porodice, jer nemaju ni jedan dokaz. Prvo nemaju dokaz za Aleksandra, a onda ni za članove porodice i onda idu priče. I sad, kako već svaka priča, svaki treći doda još po nešta i to je jedna njihova, uz mržnju, njihovo drugo oružje. To je odraz nemoći njihovi. Kada nemate očajniš, argumente, očajniš. Kada nemate dokaze. Oni su mnogo moćni da će da pove Saša Janković kaže da će onda... Pa hoće kod Bojane Maljević kuće. Kao i Vuk Jeremić. Ali u mojoj neće sigurno. Tako da. Vuka Jeremić, ne možemo da ne pominemo i ovu konferenciju za novinare. Vrlo skandalozno. Ono je namešteno. Ono je... Mislim da je ono taka gluma da bi na Broadwayu pobedila ubedljivo i mislim da je ona tu, komandant, da je on samo lutka. Sam malo pratila komentare ovih građana po Facebooku i ovako po internetu, ljudi prosto ne veruju celu tu priču. Da li Andrej Vučić treba svaki dan da onda drži konferenciju i da plače na toj konferenciji, da kaže mene zovu kriminalce, mene zovu da sam kupio, da sam oteo, ono, mislim, i opet, to je nebuloza. Niste vidjeli premijera, da vam kažem jednu stvar. Pa on se čak izvinio, ne znam zašta, je bilo potrebno ono... Pa kao čovjek, osjetio je potrebu i svojih bolova. Svojih bolova je osjetio koje osjeća, koje zna da je, on je rekao izvini. On razume i u tome njegova veličina. Nije on kriv čovjek. On je rekao izvini. Njegova veličina, ne njegov kriv. Zato što on zna kroz šta prolazi, on zna kroz šta prolazi, ali je veliki čovjek toliko da može da kaže izvini. Da. A zamisli kakav si ti čovjek kad kažeš ne prihvatam to. Ali njima nije bilo dovoljno ni izvini, da. Ono što opozicija... Pa njima ništa nije dovoljno. Njima ništa nije dovoljno. Šta je njima dovoljno? Nekome ko glumi ja mislim... seksi grad i ko troši 35.000 evra na... Da, vi ste poredili gospodina Jerevića sa... kao pa jeste, popularne serije, da. On se hvali prevrtanjem stolova u Njujorku i bahatim ponašanjem. Tri prsta razdvojena. I po Manhattanu. Prevrnuo sam stolove na Manhattanu, mislim. Bravo, majstore. Putuje privatnim avionom. 35.000 evra je potrošeno na putovanje njegove žene. Pa druže, imaš ono redovne linije. Znači, pa čovjek si. Ja. U redu da imaš privatnu firmu, zaradio si milijardu dolara. Onda ne pare poreskih obveznika. Ti koristiš naše pare za to. I onda da se ne osjeća moćnim. Ako ne bude moćan, ako mu je sada strana sila koja nam nije naklonjena, bar neodlazeća administracija koja je i dalje postavljena, mislim, traje to period promene, dala 7 miliona evra za kampanju. Ono što je otkriveno i što ima u javnosti da se nađe, znači, Antidot je mreža istraživačka to otkrila, znači, sa 7 miliona brojevi u kešu moraš da poludiš i da pomisliš da si moćan. A sad 0% podrške u narodu. Tako da, dok neko ko ima iza sebe 50, to jest i više od 50% naroda, se ponaša skromno i onako... Pristojno, čovjek. Velikodušno da Aleksandar Vučić je čovjek na prvom mjestu. Nikad nije bio ishitren, nikad nije u jedno izjavi. Kažem, svi ti događaji koji se događaju, vidi se da iz srca gori, znači kad su obeležavanja tih bitnih nacionalnih historijskih datuma ili velikih naših stradanja, progrona, tako je. Bio je i u Jasenovcu, bio je, znaš, tako znači je nema to, ljudi, šta se čovjek nije setio, što se oni nisu za 12 godina setili. Ili nisu smeli da se oni setili. Za 12 godina vladanja nisu sa nacionalnog stanovišta obeležili ni jedan datum kao što on obeležava sad svaki. Tako je. Svaki. I ono što oni često ponavljaju kao mantru je to da Srpska napredna stranka na čelu sa Aleksandrom Vučićem i vlada prodaju zemlju strancima, a svi se sećamo da je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju potpisala upravo bivša vlast. Tako je. Pa, to je ono što oni rade konstantno. Oni misle da je ovaj narod zaboravio da su oni bili na vlasti.
Ali ja verujem da ovaj narod nije zaboravio. I to će dokazati se sada u nedelju. I da vam kažem, samo da se vratim na Vuka Jeremića. Ja nemam ništa protiv tog čovjeka, iskreno da vam kažem. On je školovan na zapadu, usvojio te zapadnjački sistem, Cambridge, Harvard, gdje je magistrirao, svaka čast, sve pohvale. Ja mislim da bi on bio odličan ambasador Srbije u Njujorku ili u Washingtonu, gdje je tamo. Ali, totalno je promašio politiku. Ja se uopšte ne slažem s njegovom politikom ovdje i sa ljudima koje je okupio oko sebe. Znači, on za mene bi bio loš predsjednik Republike Srbije i ne vidim ga na tom mjestu. Promašio je politiku, promašio je ljude. Evo, beleži konstantni pad rejtinga. Ja, šta da vam kažem, pogledajte njegovu kampanju. Monotono. Sve negativno. Pa muka je narodu da sluša negativne stvari. Hajde, druže, predloži nešto. Učio si školu na zapadu, učen si čovjek. Predloži neki plan. Kaže Aleksandar Vučić, predlaže ovo. Ti kaži, ne, to nije dobro. Ja predlažem ovako. A ne, ti sve vrijeme, to ne valja, to ne valja. A da te ja pitam, zašto ne valja? Da čujem tvoj plan. Ili nema. Šta valja? Ili šta valja? Ste vi čuli njihov program? Ne, ba, šta valja? Predstavnika opozicije. Nikad pitate za program. Kad pitate za program, pitajte Sašu Jankovića za program. Evo, negdje na društvenoj mreži. Javit će vam se sto njih da vam kaže sram vas bilo, ideš na banderu. Sram te bilo što si to pitao, ideš na banderu. Sendvičar. Da, ili sendvič. Sendvičar, bot, Sava Mala, to je njihov problem. To je sve. Oni su čak i napadali mitinge Srpske napredne stranke da kažu da nema ljudi, a u stvari ljudi stoje ispred i mi vidimo prosto snimke, to snimci ne lažu. Ma ne daj Bože. Apropo njihovih tih etiketiranja, ja verujem da je sada, a to se da primetiti na društvenim mrežama, i Putin postao sendvičar. Sad je Putin postao sendvičar. A vidim, narod nije sporan. Koliko ljudi na mitinzima, gospodin Saša Janković i Vuka Jeremić. A to je kao razgovor sa građanima. Njihov miting je kao razgovor sa građanima. Ali ja bi istakao podrška i Viktora Orbana. Da, nemojmo to. To je veliki lider koji je čovjek koji je uspeo da eliminiše spoljni dug svoje zemlje. Koji je čovjek koji ima velike simpatije kod ovdje srpskih nacionalista kao i Vladimir Putin što ima. Da, da. I ako ti ljudi, evo bio je ministar spoljnih poslova Mađarske iz Orbanove partije, na mitingu u areni. Tako da, ako svetski nacionalisti i slobodari staju i daju podršku, onda trebaju i srpski nacionalisti da prepoznaju to. Jer, mislim, sigurno Putin i Orban nisu sendvičari. Mislim, to je opet dokaz koliko su oni izjedeni tom mržnjom. Jer on ne ume ništa da smisli. On ne može da razume da neko iz ideje staje. A narod da bi imao 50%, jesi više od 50% podrške, daj Bože da bude 75% podrške, to ne možeš, ne sendvičom, to ne možeš biftekom. Dakle. To možeš samo snažnim programom i ličnom energijom koja se prepoznaje. Narod to vidi, narod osjeća da on to može, da to nisu. Dakle. Svako može, ne znam, ištampa od negde program, kaže ovaj moj program, oni su samo lenji, pa nisu ni to uradili da ponude neki program, nego nude mržnju. Nego je suština što su ljudi ostali da Aleksandar Vučić ima energiju s kojom sprovodi svoj program. Srbi vole lidera. Istorijski pokazano i dokazano. Srbi vole čoveka na čelu. Znači, oni vole, ja verujem da više od 50% Srba voli Aleksandra Vučića. Emotivno se vezalo za njega. I verujem. Ja mu verujem. Zato i kažem. Ja sam siguran da će Aleksandar Vučić da pobedi sada u nedelju u prvom krugu. Zrasta sam odvratak priče, rekli ste da se opozicija smeje kako premijer škole i izranja toaleta, obnova škola. Ali da, kažu premijer za toalete, pa mislim, to govori o njima, to govori o njima. Znači njima je u redu da njihov narod, deca po Srbiji vrše nužde u čučavcima i nekim poljskim WC-ima. U 21. veku. Pa hvala Bogu da je ono pruženo ljudsko dostojanstvo. Ja, to je ono, to je ono ako se sećate. Da vrši. Što sam na početku emisije rekao, popio sam čašu vode. Aha, sram te bilo što si popio čašu vode. To je bukvalno. Imamo jednu konstantnu brigu o deci, a s druge strane imamo gospodina Pajtića u Vojvodini, ovdje znamo svi Heterlen čuveni 156 miliona dolara. Tako je. Niko ne zna šta Livada, je s tim novcem. Nije se desilo ništa. Znate ko zna? Šta je s tim novcem? Pa Bojan Pajtić. Da. Hajmo da ga pitamo šta je s tim novcem. Građani Srbije. Pa da je samo taj novac... Pa evo ga, Bojan Pajtić vam je bio na mitingu
Saša Janković u Novom Sadu zajedno sa Bokanom iz ono Drina, ne znam kako zove, što je kupovao Bokan glasove i ostalo. Ma nemojte, molim vas, znate na šta to liči, to je džumbus ludaka. Tamo iz... Džumbus. Ja izvinjavam se na izrazu, ja nikad ne koristim takve reči, ali oprostite mi, molim vas. Djetelan, kad kažem, to je uzet novac direktno od dece ometene u razvoju, a evo vlada Srbije će izdvojiti 2,8 milijarde dinara za zapošljavanje, recimo, i osoba sa invaliditetom. Što je jako bitno, hvala, znači, Bogu da je tako. Potpuno dve suprotne. Hvala Bogu. I čovjek sa invaliditetom je čovjek. Yes. Njega i on je normalan čovjek i on treba da živi i on treba da jede i on treba da radi i on treba da bude srećan. To je ono što kažem. Saša Janković i opozicija dele ljude na prvog, drugog i ne znam već, možda i već i trećeg reda. Ja ne znam više koliko kod njih ima tih redova. Znači, i one koje bi vešale. I da. Ima tamo, evo, obeležili su bandere, kažu. Eno, tamo je za ovoga, ono je tamo za ono. Tako sam čuo, sam, ne znam koliko je istina. Mislim da u nedelju mogu da bude neki neprijatnih opozicije. Pa teško ako pobedi u prvom krugu, a ja verujem da hoće pobediti u prvom krugu. Drugi krug... Ne, oni će dramiti. Dramit će, da. Ali sve će biti gotovo kad se prebroje. Tako je. Pa nema, da. Ulicu, i svi vide koliko ih ima, sad će biti ono, tako, hoćemo svi zajedno u jedan stan. Tako. Još samo da citiram gospodina Sašu Jankovića koji izjavio, kaže, ako pobedim, Vučić neće koordinirati službe bezbednosti. Čovjek koji, kaže, ime kontroverzna ličnost, ipak, i pomenuli smo tu aferu i onda imate situaciju gde on kaže neće neko koordinirati službe bezbednosti, a on je neko koji je i sam bio ima, u situaciji da ugrozi. Da, ima, kaže, nova kletva, da Bog da te Saša Janković pomilovo po kosi. Pa ne, pa zato što je nešto što je vrlo navodno nejasno, a krajnje jasno. Jer milovanje po kosi, da ti onda zato ostanu čestice baruta, to ne može da popije tu priču niko. Tako da... Je vaš komentar? Na Janković? Da, to. Da, ovo izjavu. Da, milovanje po kosi. Ma ovo za ovo otišao, pa mislim za to, to je standardno njegovo. Znači, samo da protiv Aleksandra Vučića i da oduzmemo Vučiću i ovo i ono. I sve da mu oduzmemo. A gde je tvoj plan? Kaži što nisi rekao. Ako ja pobedim, Saša Janković pobedi na ovim izborima, za koordinatora ću postaviti tog i tog. Da, imam eksperta ne. Za bezbednost. Tako je. I onda da vidimo biografiju i ostalo. Ne! Nego on neće biti. Pa, daj. Gospodin Radulović ima ovako velike ambicije. Razni ludaci imaju ambicije, tako da ima neki misle da su Napoleon, ma, neki misle da su Staljin, ali po pitanju Saše Radulovića, pa velike ambicije. Ja mislim da je za Radulovića najbolji komentar dosta je bilo Saša Radulović. Što se mene... izvozana priča. Pa za Radulovića, da vam kažem, on je iskoristio priliku na prošlim izborima i dobio je te glasove koje je dobio. On nije dobio glasove zato što ljudi vole Sašu Radulovića, nego što su tada taj broj manji ljudi glasao protiv Aleksandra Vučića. Izrael. Tako da. Je. On je sam sebe proglasio za stručnjaka. Izvinite, u čemu ste vi stručni? Ja nisam da video. Da ne plati porez. Da, dobro, moguće to. Ja nisam video. Iskreno da vam kažem. Ne, znači, stvarno da vam kažem iskreno, samo da sve prođe u najboljem redu u nedelju i da više ih ne vidim. Sašu Radulović i dosta je bilo i to, verujte. Gospodina Boška Obradovića za onu priču gde je bio naklonjen Rusiji, a onda su se pojavili neki drugi... On je američki igrač, ali oko Radulović bi se vratio, imaš sve češće istupe njegovih članova partije koji izlaze i dosta je bilo i govore. On je čovjek koji se dere na nas, histeriše, nasilan je. Tako da, zato kažem, dosta je bilo Saša Radulovića. Tako, samo u nedelju. Boška, Amerikanca, jasno je, evo danas ima i priča otkud Boško u Stuttgartu, uslikan je kako je u avionu za Stuttgart, znači sigurno je išao kao što su dosovci išli u Budimpeštu po neke parice, jer Dveri trenutno isto raspolažu sa pozemašnim sumama, iako nemaju nikakvo uporište u narodu, ali mislim da ih je pojela njihova ta servilnost svojim gospodarima, jer mogli su malo bolje da odglumi da ne napadnu odnos Vučića i Putina i isporuku ruskog oružja. Jer niko ne može biti srpski nacionalista i rusofil, a da osuđuje dolazak Vukova, Migova, S-300, nečeg što će nam dati hegemoniju i to da se Srbi od Banja Luke do Kosovske Mitrovice osjećaju sigurnim, zato što je zvanični Beograd napravio takav dogovor kakav je istorijski. I sad, možeš da se ni u čemu ne slažeš politički sa Aleksandrom Vučićem, ali to moraš da kažeš, ovo je svaka čast. A oni su i to napali, što je dokaz da su oni direktno američki igrači. Tako da
Mislim da je tu sve jasno. Svi su iz one serije iz koje je Vuk Jeremić, ali tako? Seksi grad. Što se tiče Boška Obradovića, samo i ti Dveri. Dveri su za mene imali veliki potencijal lično. Kada sam gledao na papiru. Njihov program, plan, kako već se zove, šta, tako da bi zašto se zalažu. Ali, znate šta, sa Boškom Obradovićem je sve to samo ostalo na papiru. Pogledajte njega, on uopšte ne predlaže šta misli da uradi, nego on konstantno i u Skupštini kritikuje Aleksandra Vučića. Evo ga i sada u kampanji. On je isti kao i Saša Janković, i Vuk Jeremić, i mnogi drugi koji danas kritikuju Aleksandra Vučića, a ništa ne predlažu. Tako da ja ne mogu ništa da kažem za njega. Znači, on je ovo što je i ćao, Bogu hvala. Što malo privodimo na emisiju kraja, ja bih voljela za kraj da kažete građanima ovako jednu poruku pred izbore, šta biste vi poručili, zašto da izađu i da glasaju, a evo rekli ste za koga. Naravno, znači, moja porodica i ja ćemo glasati za Aleksandra Vučića. Ako želite dobro sebi, svojoj porodici, državi, izađite i glasajte za Aleksandra Vučića. To je kraj. Sasvim jednostavno. I moja porodica i ja ćemo glasati za Aleksandra Vučića, a moram istaći da je svako ko se iole dvoumi, najjasniji dokaz odnos svetskih državnika, onda rusko oružje koje postaje srpsko oružje zahvaljujući Aleksandru Vučiću, tako da zaključak je svakako trijumf u prvom krugu i slava Aleksandru Vučiću koji je učinio da putem podrške Vladimira Putina Srbija ponovo postane sila. Samo jedan sekund još. Sila, znači, ozbiljna da, sila postane. Samo da kažem, znači, građanima koji ogledaju, sve što želim sebi i svojoj porodici želim i vama. Srećno. Hvala vam puno što ste bili i gosti emisije Komentar u prvi put. Vidimo se i posle izbora, nadam se. Hvala vam što ste nas pozvali i rado ćemo vam se odazvati. Poštovani gledaoci, hvala vam što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.